Obuka vaspitača za primjenu novih osnova programa počeće krajem oktobra, kaže direktorka predškolske ustanove Čikajova Zmaj Milka Colić. Nove osnove programa ili kako ih zovu godine uzleta. Međutim, bilo je u planu i reči o tome da septembra meseca pokrenemo obuke, ali od toga nije bilo ništa. Dobili smo nov dopis iz ministarstva, obuke kreću krajem oktobra i početkom novembra. Predviđeno je da obuku pohađa 60 vaspitača iz Pirota. Što će isto biti jedan mali problem, jer mi imamo 83 osobe koje se bave vaspitno-obrazovnim radom. Neće biti svi obuhvaćeni, pa ćemo videti koje ćemo kriterijume da uzmemo i kako ćemo napravimo raspored, da to budu dve grupe od po 30 vaspitača i sestara. Šta će biti sa ostalima? Sa ostalima na radnim jedinicama, na sastancima, preko prezentacija prenećemo naša znanja koje ćemo da steknemo tokom obuke, iskustva i tako dalje. Inače, moram da kažem, imamo koleginice koje treba za godinu dve da odu u penziju i mislim da neće biti one prioritet, nego mlađi kadar da uđe u tu grupu koja treba da se edukuje za nove osnove, jer to su naši naslednici. Predškolska ustanova Čikajova Zmaj jedna je od ustanova iz 10 gradova Srbije u kojima počinje primjena novih osnova programa. U pirotskim vrtićima je oko 1420 mališana.